Dobar dan, moje ime je Filip Lukić, ovo je Screening. O međustranačkom dijalogu govori se već mesecima. Ređaju se kolone, ređaju se platforme, ali ono što nikako da dođe na red jeste datum kada će dve strane sesti za sto. Ne zna se zapravo ni za koji će sto sesti, onaj evropski ili domaći. Pokušava li vlast da obesmisli ulogu Evropskog parlamenta u čitavom procesu? Da li je međustranački dijalog osuđen na propast i pre nego što je počeo? O svemu tome razgovaramo sa čovekom koji je vodio prvi međustranački dijalog u Srbiji 2019. godine na Fakultetu političkih nauka Milanom Antonijevićem. Gospodine Antonijeviću, hvala vam što govorite za Screening. Hvala vam što ste me pozvali. I evo da počnemo od tog Fakulteta političkih nauka i 2019. godine. Dakle, koliko su se opšte pozicije od tada promenile? Na moju žalost nije se mnogo pozicija promenilo i mislim da će i ovaj dijalog biti ispit zrelosti svih političkih stranaka, pre svega vlasti, koliko je spremna da ispuni onoga što je već i negde ne samo obećala, već što stoji u njihovim obavezama koje su preuzeli i na osnovu OEBS-ovih, to jest ODIHR-ovih preporuka i na osnovu razgovora koje smo imali i sredinom 2019. i krajem 2019. Kada nam se Evropski parlament pridružio i organizovao onu seriju razgovora unutar Narodne skupštine. Ono što sada vidimo to je neka replika tog drugog dela dijaloga kada smo u Narodnoj skupštini razgovarali o konkretnim preporukama i o konkretnim pomacima koje država pre svega mora uraditi. Sada se previše pažnje i nekako naglaska stavlja na to kako se opozicija postavlja u odnosu na dijalog, ali ja bih zaista skrenuo pažnju na one koji su najodgovorniji za stanje u Srbiji, a to je pre svega vladajuća stranka i koalicija oko nje, a opozicija da dobije malo prostora da udahne i da se na tom okruglom stolu nađe. Oni neće doneti neke zaključke na okruglom stolu, oni mogu samo da pospeše da taj pritisak javnosti bude dovoljno veliki da mi na kraju imamo sve preporuke ispunjene. Razgovarat ćemo i o toj odgovornosti, ali evo ste spomenuli i opoziciju. Mogu da je preuzem odmah, ja sam to već nekoliko puta preuzimam odgovornost za sve neuspehe prvog dijaloga. Pa mislim, neophodno je, s obzirom da smo i tada procenjivali i trenutak u kome započinjemo dijalog, aktere, razgovarali sa svima njima od maja 2019. godine do kraja jula kada smo prvi put seli i razgovarali u jednom normalnom tonu. Po prvi put, čini mi se, nakon toliko godina, uspeli smo da se dogovorimo sve političke stranke, pa i one koje su kasnije bojkotovale izbore, koje su to 4 oblasti koje nas zanimaju, gde želimo da vidimo pomake. Kasnije, tokom leta, mislim da je to bilo previše burno leto, došlo je do nekog osipanja i negde gubitka koncentracije svih aktera, previše su igrali za dnevnu pažnju u medijima, a mnogo manje za višegodišnje efekte tako važnog dijaloga. To ste govorili, ako se setim dobro i tada, da su nekako te izjave za medije posle sastanka delovale potpuno drugačije u odnosu na... Nažalost, tu se negde pokazuje da se taj dijalog ne vodi zbog građana i njihovih prava na fer i slobodne izbore, nego mnogo više za uzimanje nešto malo medijske pažnje u trenutku kada mediji zaista ne obraćaju pažnju na opozicione stranke. Potpuno razumem da one žele takvu medijsku pažnju, međutim, ako govorimo o vladajućoj stranci, ona ima svo vreme ovog sveta u medijima i zaista nije fair da na takav sto ne dođu sa konkretnim rešenjima, spremnošću i zrelošću da odu mnogo dalje nego što su planirali, da se mediji mnogo više demokratizuju, da vidimo i velike pomake u tim pritiscima na birače. To su ta dva najvažnija pitanja, ako mene pitate, nakon godinu i po dana, šta je najznačajnije na tom dijalogu. Skoro ste rekli da ste tada bili svesni da je dijalog osuđen na propast. Međutim, u tom momentu ste delovali nešto optimističnije. Ne bih ulagao energiju. Ja mislim da ni moje kolege iz CRTE i brojnih drugih organizacija, i CESID-a, i Transparentnosti, i Stalne konferencije gradova i opština, da ne nabrajam sve organizacije koje su tamo sa nama sedele, davale svim političkim strankama materijale. Ne bismo ulagali toliko energije da nismo verovali da nakon 3 decenije stranke imaju obavezu prema građanima da izborne uslove u potpunosti urede, da se odustane od tih praksi koje su nekada donosile malo glasova, više od onoga što je negde opšta slika među građanima, a sada u poslednjih nekoliko godina drastično više s obzirom na pritiske, na zloupotrebu
javnih funkcija i zloupotrebu javnih preduzeća i svega onoga što vidimo tokom kampanje koja, evo, traje, čini mi se, 24 sata dnevno svaki dan. Ono što smo tada mislili jeste da je društvena klima nepovoljna, da smo nekako došli u moment da dve strane ne mogu da razgovaraju. Međutim, u odnosu na tadašnji period, danas imamo gotovo svakodnevne napade i prvo na crtu, na čini mi se ostale medije. da smo otišli nekoliko koraka unazad, izvini što nisam sačekao kraj tvojeg pitanja. Otišli smo nekoliko koraka unazad i mnogo je tih reči koje su izrečene u međuvremenu, ne samo o političkim strankama, nego mnogo više organizacijama koje su tamo davale konkretne predloge, koje su uvek stajale iza svake mere koja je zahtevana od vlade i od vladajuće stranke i znali su šta govore. Meni je žao što se mi stalno vraćamo na te neke napade svakoga od onih koji daju konstruktivne kritike, daju predloge kako da se izađe iz ove situacije, a mnogo manje se bavimo suštinom i nekako i građanima tu suštinu udaljavamo od pažnje. I sad kad sve ovo kažemo, jel uopšte ima ikakvog izgleda da dve strane mogu da dođu do bilo kakvog dogovora upravo u ovim uslovima? Pa kada smo razgovarali sa svim tim akterima i tada, govorili smo da je to nemoguća misija, ali samim tim zadajući zadatak onima koji za sto sednu da učine nemoguće i da taj optimizam negde očuvamo, ne samo na rečima, nego mnogo više na onome što je sprovedeno. Zakoni su tu, ako ne želite da ih poštujete, onda to javno recite svojim građanima. Mi smo to otvarali kao civilno društvo. U kojim slučajima se sve zakoni ne poštuju? Nekoliko zakona je izmenjeno nakon dijaloga koji smo imali. Imali smo i izbor 5 članova od 9 članova REM-a, što u tom trenutku, podsjetiću i vaše gledaoce, da telo koje ima 9 članova imalo je 3 prazne pozicije. Mi smo na dijalogu u pregovorima došli do toga da 5 ljudi bude zamenjeno. 2 su od nas iz dijaloga saznali da podnose ostavku, što više govori o njihovoj zavisnosti, a ne o nečemu što bi to telo trebalo da nosi, a to je puna i potpuna nezavisnost i od politike, bilo koje stranke, i potpuna posvećenost unapređenju medijske slike u Srbiji. Ali opet i taj REM, dakle, pa jeste, erodiralo je to, ali kada pogledate, niko nije pružao podršku onim članovima REM-a koji su u tom trenutku ušli. Sve političke stranke su osudile takav, ja bih zaista rekao, žrtvovanje i profesora Cvejića i onih koji su takođe iz politike ušli u ovo telo i borili se unutar njega da se vidi promena, da reaguju na prave stvari i da sve ono što građani i organizacije podnose dobije odgovor od te institucije koja je najznačajnija za medijsku sliku u Srbiji. Znači, po zakonu, ako čitamo zakon, ona ima pravo i da izriče mere, ima pravo i da zabranjuje određene programe, da negde i edukuje javnost šta su dozvoljena, šta nedozvoljena ponašanja, da se obraća medijima, da se obraća urednicima i da svoju nezavisnu funkciju vrši nezavisno. Bilo je mnogo pritisaka, premalo podrške, osim organizacija civilnog društva nisam vidio da su bilo koji drugi javni akteri dali podršku onima koji su ušli u to telo. U jednom trenutku su bili čak i u većini, uspeli da neke odluke donesu, a to nije naišlo ni na kakvu pohvalu, već se uvek tražila ta negativna strana i čini mi se da smo se zato i vratili na ovu poziciju. Da su ti pritisci upravo, očekivalo se da će oni popustiti nakon dijaloga, da je to zapravo put kako će doći do rasterećenja čitave klime u društvu, ali ono što se zapravo dogodilo je nešto potpuno suprotno. Sad vi ste bili sa tim ljudima u istoj prostoriji, čuli ste na koji način razgovaraju, pošto to dijalog koji nije bio otvoren za javnost. Dakle, kako to izgleda? Ima li tu uopšte ikakvog prostora da neko nekoga čuje, da se o nečemu pregovara, da se nešto dogovori? Pa na stolu imate jasne predloge, u toj raspravi uvek ste imali one koji su iz vladajuće stranke tekako dobro proučili sve što stoji na stolu. Mi smo tako nekako napravili podelu da bude ravnopravna ta borba, s obzirom da ima mnogo više manjih stranaka na toj opozicionoj strani, a da to ne bude neravnopravno, da tamo imate mnogo više malih stranaka iz opozicija, a da neko se oseti nekako ugroženo tim prevelikim brojem. Tako da smo uvek davali 4 pozicije vladajućoj stranci, SNS-u i unutar te grupacije oni su uvek imali barem 2 koji su sve dokumente proučili, koji su zaista pregovarali. Ostali su bili tu da čuvaju ukoliko to ode van nekih granica koje su
bile dogovarane. Zato smo izabrali taj format, neki polu Chatham House, ako tako možemo da ga nazovemo, u kome smo razgovarali unutar zatvorene prostorije, bez medija, samo onaj uvodni deo je bio otvoren za medije gde organizacije govore koji su problemi, čime ćemo se tog dana baviti i nakon svakog okruglog stola imali smo izjave političara. One su negde uvek malo izmakle tepih svima nama posle tog dijaloga, ali smo ipak, kažem, došli i do nekih izmena pojedinih zakona. I ako gledate šta su sve bile negde, šta su bili zahtevi organizacija civilnog društva, kada pobrojite to, 1/3 tih zahteva koja je tehnička bila ispunjena nakon tog dijaloga, tako da se danas vraćamo na ove suštinske stvari koje u tom trenutku očigledno niko nije imao hrabrosti da dira. Mislite da se vraćamo na suštinske stvari? Hoće li to Pa biti... nema, tehničkih više nema dovoljno da biste mogli njima da nekako ometete i evropske parlamentarce REM i je javnost. u istom stanju kako je bio kada je REM počeo taj dijalog. jeste, ali se očigledno traži politička volja za njegovu izmenu. Mi smo u tom trenutku naslućivali tu političku volju, s obzirom da je, kažem, većina članova saveta bilo zamenjeno nakon dijaloga. Videli smo kako se to vraća u neke početne pozicije i kako se odustaje od reforme tog itekako značajnog tela, ali ima još mnogo tela koja su tu bitna, i Agencija za borbu protiv korupcije, njihov rad, zakoni koji su izmenjeni, nova ovlašćenja koje su dobili, a one koje nismo videli na tom prvom dijalogu, a koje smo zaista zvali prilično iskreno, a to je bilo tužilaštvo, jer mnoge od onih mera koje bi doprinele tome da građani shvate kada se prema njima vrši određeno krivično delo, kada i baš iz te oblasti pritisaka na birače, tu su najpozvaniji tužioci da ne samo pokreću postupke protiv onih koji krše zakone, već i da građanima pojašnjavaju šta je nedozvoljeno i ukoliko neko njih primorava na određene stvari da kažu da je to krivično delo i da neko nema pravo. Ali ono što sam teo da zapravo pitam jeste da ste vi kao neko ko je vodio taj dijalog osetili da vlast razume ono što opozicija traži ili to smatra potpuno neosnovnim? Jer nekako živimo u tom potpuno polarizovanom svetu u momentu. Dakle, imamo poziciju koja nije prisutna u Skupštini, koja govori da su sve institucije zarobljene, i da s druge strane imamo pripadnike vlasti koji govore da je ovo oličenje demokratije. Imamo čak i neke pripadnike bivših opozicijnih stranaka. Na primjer, Gordana Čomić je juče rekla da je ovo najbolja skupština koju Srbija ima i koju gledamo svakog dana. To su upravo napadi na... U ovom trenutku jeste najbolja skupština koju imamo. Ali ne bih se složio da je to, kada poredimo sa nekim drugim periodima, bolje stanje. Ali da se vratim na vaše pitanje, očekujem mnogo više zrelosti. Znači, mi se ne možemo složiti čak ni o oceni stanja, ali ako ne verujete organizacijama civilnog društva, stručnjacima koji prate izbore, morat ćete da poverujete izveštaju Evropske komisije, onda onome što su izradili evropski parlamentarci. Pa dobro, mislim da ćemo morati da se vratimo na to vraćanje na dokumente i na papire. Mislim da je to put kojim ćemo ići, gde će se videti ne samo pritisak, nije tu bitan Evropski parlament, oni su hvala im na tome što žele da ulože energiju za popravljanje stanja u jednoj zemlji koja bi trebalo jednog dana da ima evroparlamentarce u toj skupštini, ali i verujem da je to razlog zbog čega oni na ovaj način ulažu energiju. Koliki je uopšte njihov domet kada je reč o ovom dijalogu? Pa dovoljno veliki. To smo videli na onim zatvorenim razgovorima koji su se obavljali ne u Narodnoj skupštini, nego u zatvorenim prostorijama gde se govorilo konkretno o svakoj od tih mera koje će se sprovesti, gde se u stvari na kraju i došlo do rezultata onog prvog dijaloga. To je dovoljno veliki pritisak ne samo Evropskog parlamenta, već i drugih struktura unutar Brisela i Evropske komisije koja ova pomno prati i delegacija Evropske unije u Srbiji koja piše ove prve nacrte izveštaja dok mi govorimo o tome kako izgleda demokratija u Srbiji, kako izgledaju te vrednosti koje Srbija mora prihvatiti ako želi da napravi prvi korak ka Evropskoj uniji, a mi smo negde tu. Jel se nekako čini da je Evropska unija, Evropski parlament pre svega postao svestan kako da demokratija izgleda u Srbiji? Jeste, oni su od prvog trenutka bili svesni svih propusta, imali su sve izveštaje na stolu, i one koje izrađuju organizacije civilnog društva i one koje su evropske institucije izrađivale i koje su dale dovoljno
i materijala i dokaza za svaku od tih tvrdnji, tamo nema paušalnih ocena i žao mi je što se uvek nekako ocena Evropskog parlamenta, što vidimo i kroz ovu rezoluciju koja je nedavno usvojena, napada ad personam, a nikad se ne ide na činjenice, na ono stanje koje je utvrđeno, već se tu ide mnogo češće na slabije strane, ide se na napade na konkretne evroposlanike, pre svega na Tanju Fajon, koju smo pokušavali da zaštitimo na svaki mogući način, jer tu ima mnogo nekih slojeva zbog kojih takav napad ne sme da ostane bez odgovora. Mislim da je to i Vladimir Bilčik jasno rekao, braneći poziciju cele delegacije Evropskog parlamenta, ne dozvoljavajući da se bilo ko izdvoji i napada posebno, jer je tada mnogo ranjiviji i mnogo bi bilo taj efekat koji se s takvim napadom želi postići, mnogo bi bio Koji je bliži. to efekat? Dakle, šta se to pokušava da se obesmisli? To je pokazivanje određene snage. Mislim da je to gubljenje vremena. Ako pitate iz ugla građana Srbije, da mi dokazujemo da crno nije crno, da belo nije belo. Mislim da je to nešto na što više ne treba trošiti vreme i imate dokument ako želite po njemu da postupate odlično, ako ne želite, vidimo se za nekoliko godina. Mislim da je to poruka. Dakle, vidimo se za nekoliko godina. To znači Srbija ostaje blokirana u svojim pregovorima, ne napredujemo? Da, i time to me zaista podsjeća na onu situaciju koju smo imali ranije tokom Miloševića, tokom sankcija, kada su za njihove poteze odgovarali svi građani Srbije, samim tim što nismo mogli da kupimo ni hleb ni mleko, a nisu odgovarali oni koji su najodgovorniji. Vidjet ćemo da li će i ovaj pritisak iz Brisela biti dovoljno efikasan da ne dođemo ponovo u takvu situaciju. Ne najavljujem naravno nikakve sankcije, nego govorim o tome da je zaustavljanje evropskih integracija u Srbiji nije od interesa za bilo koga, bilo da živi u Beogradu, Nišu, Leskovcu, a to je interes vlasti u ovom momentu? Verujem da nije. Ja sad nemam tu mnogo nekih dokaza, ali verujte mojoj intuiciji, pa možda će se to negde kasnije pokazati. Velika je podrška Evropske unije u ovom trenutku i budžetu Srbije i na brojne druge načine. Oni podržavaju to da imamo određeni nivo ekonomske stabilnosti i sa time se zaista niko ne sme igrati. Premalo to građani znaju, oni ne mogu da prate to kako izgledaju donacije Evropske unije, kada i koliko su... Građani bi se svakodnevno servirala ta negativna kampanja protiv Evropske unije. Pa to jeste i to Evropska unija tu negde pokazuje slabost, zato što ne zahteva iskrenost vlasti prema... Slabost ili nesnađenost? Naprimjer, imamo u poslednjih meseci priče o COVAX programu, dakle vakcinacija koja je sada svima u fokusu. Dobro, to nije sistem Evropske unije, to je sistem globalni koji funkcioniše. Ali Evropska unija je jedan od najvećih donatora i očekivalo se zemlje Zapadnog Balkana će dobiti vakcine iz tog programa. Evropska unija ima sama probleme sa COVAX sistemom, tako da ne bih im tu stajao previše na muku. Vidimo da je sada dolazi taj prvi kontingent vakcina i to je jedna od situacija gde se pokazuje i zrelost i ako želite možemo nešto i pohvaliti, a to je ta pozicija Srbije u odnosu na region kada govorimo o vakcinaciji. Tu se pokazalo da možete sa nekoliko dobrih koraka zaista smiriti strasti i da pomognete građanima, pomognete zdravstvenom sistemu Severne Makedonije, Bosne i Hercegovine, Crne Gore i drugima koji negde u ovom trenutku nemaju takvu situaciju kao Srbija. To nekako onaj već viđen mehanizam. Hajde da napravimo ustupke na ovoj strani, pa da sad pokažemo kako smo regionalni lider i da delimo vakcine, pa ćemo donesemo zakon o istopolnim partnerstvima, kako bismo takođe pokazali da radimo nešto na polju ljudskih prava, ali ipak fair i slobodne izbore, na to ćemo sačekati još koju godinu. Ja bih to nazvao politikom. Politika je negde vaganje između različitih interesa. Jedan od osnovnih interesa svake političke stranke je dobijanje glasova. Kada vi postajete lider i kada iskoračite iz te dnevno-političke borbe, uradite pojedine državotvorne poteze, tada ste lider. U ostalim slučajevima, ako pratite istraživanje javnog mnjenja, tada ste sledbenik i mislim da to treba javno nekako reći svima onima koji su na vlasti, da ukoliko idete za nekim koracima koji su očekivani u Srbiji, gde građani zaista nemaju punu i potpunu informaciju
o tome šta se dešava, onda vi ne vodite ovu zemlju, već sledite istraživanje javnog mnjenja. A za čim ide opozicija? Jel slede ono što vlast propagira i nameće kao teme ili oni slede istraživanje javnog mnjenja? Pa mislim da je tu negde, mislim da oni ne veruju istraživanju javnog mnjenja, mislim da je to prvi problem koji postoji i da ta neka ocena njihovog rada nije nešto što utiče na njihove svakodnevne poteze. Veoma često sam govorio da biraju bitke, oni su se mnogo više borili sa nama koji smo bili pokretači tog dijaloga nego sa stvarnim problemima koji su postojali. O ferim i poštenim izborima i meni je žao te izgubljene energije. Nema veze, možemo biti napadani. Mislim da smo zato i seli između dve strane i ponudili neku platformu za dijalog, ali birajte svoje bitke i to je veoma često nešto što im poručujem. Jel imate utisak da opozicija u momentu je izabrala bitku, da zna kuda udara i kako će taj dijalog zapravo da vodi, jer imamo poslednjih dana različite platforme, sukobe između nekoliko opozicionih partija. Dakle, postoji li vizija unutar tog opozicionog bloka kako će se pregovarati sa vlašću? Kao što sam i na početku rekao, dao bih opoziciji da udahne malo vazduha, da ne govorimo negativno o svim njihovim potezima, već da pustimo lopte u ovom trenutku na strani vlasti. Opozicija može tu da bude u prilično udobnoj poziciji, kao mi koji možemo sesti i posmatrati sve te procese. Opozicija takođe mora od vlasti zahtevati da ispuni sve. I to je prilično jednostavna pozicija. Ako se izgubite u tim podelama unutar opozicije, to je samo nešto što je protiv interesa, stvaranje više zaista efikasnih političkih blokova, političkih stranaka, što je neophodno za jedan funkcionalan politički život. Nekako se stiče utisak da bi opozicija najradije zapravo izbegla taj dijalog. Jer šta ukoliko možda dođe do nekog dogovora, pa šta onda... Znači, mislim da se to negde... Ali ajde, rekao sam da neću napadati opoziciju, pa ako ne mogu da me ne navodite da to radim. Mi razgovaramo i dalje sa svima njima, razgovaramo i sa evropskim parlamentarcima. Negde pokušavamo da prenesemo sve poruke koje su prilično jasne i vlasti i opoziciji i da u tom delu budemo korisni. Nećemo sedeti za tim stolom kao što smo sedeli pre 1.5 godina. Možemo dati svoju ekspertizu, dokumente koji su izrađeni i umeđu vremenu i koji su već bili na tom stolu, ali, kažem, mnogo udobnija pozicija nego 2019. Kada su svi bacali drvlje i kamenje s koje god opcije da dolaze. Dakle, ne navodim vas da napadete bilo koga, nego samo da prosto da li vam deluje da u ovom momentu opozicija zna šta je sledeći korak? Da li zna kako će to učešće na izborima 2022. Evo, čuli smo pre neki dan 3. april do 3. aprila 2022. godine. Znači, već smo zagazili u izbornu godinu, malte ne. Dakle, je li opozicija spremna da za godinu dana izađe na izbore ukoliko dođe do dogovora sa vlašću? Svaka stranka politička može pokazati spremnost i zrelost da u kratkom periodu napravi određeni obrt, naročito kada imate ovako slabe institucije, ovoliko pokazatelja toga da se mnoge od vrednosti za koje se država Srbija mora zalagati nisu poštovane, imate sve te izveštaje, morate zaista se obraćati građanima i na njima je da procene. Znači, da li će uspeti u tom periodu da se obrate dovoljnom broju građana, da li će imati mogućnost to da rade kroz medije ili će morati nekim težim putem kroz lične, direktne kontakte, što je u krajnjoj liniji i odlika politike. Znači, ako vi doprete do svakog doma u kome građani posmatraju šta im se dešava i prenesete poruku bilo kroz medije, bilo kroz direktan kontakt, time ste mnogo toga učinili. Oni koji su pod pritiskom znaju da su pod pritiskom, mislim da je to isto jasno, ali kada se oslobodite straha, tada su moguće i određene izmene i hoćete li imati razumevanja za njih ukoliko izađu iz dijaloga kao što su to učinili 2019. Pa imao sam i tada, verujte mi. S obzirom da svi oni koji su izašli iz dijaloga formalno, znači koji nisu želeli da sede ni na Fakultetu političkih nauka, ni kasnije u Narodnoj skupštini, imali su svu dokumentaciju, imali su sve rezultate koje smo postigli tamo, tako da onog trenutka kada su izašli iz tih prostorija i rekli da se više neće vraćati, tada smo mi ulazili u drugu varijantu, a to je razgovor sa svima njima, davanje, kažem, svih materijala, da kažem od ovde smo došli, ovo su stvari koje su ispunjene, ovo su zakoni koji će se menjati i da ne prekidamo taj dijalog jer on je u interesu svih mnogo veći
interes građana da vide političke stranke koje razgovaraju i koje imaju određene zahteve jedno od drugih i da se vide jasno koje su politike. I dok opozicija nekako pokušava da udahne, kako kažete, vlast je već spremila... Ne, mi pokušavamo da im damo prostora. Ja mislim da svako od medija koji je dobronameran bi trebalo da da opoziciji prostora, da udahne i da sabiru svoje redove, da procene. Mislim da 8-9 godina nije dovoljno. Pa dobro, ne, ali s obzirom na to da ste veoma često bili, da ste imali prilično jaku ruku koja vas je gurala ispod vode, onda je teško očekivati da ćete moći dobro plivati. Čak se ta ruka opet uključuje kada se najavljuje upravo ovaj dijalog sa strankama koje ne žele prisustvo međunarodnih. I to su uglavnom stranke koje su učestvovale na izborima. Da, to su stranke koje su učestvovale na izborima i ja sam i rekao da je to pravljenje pozorišta van pozorišta. Ne znam zbog čega bismo tako nešto podržavali, zašto bi bilo ko se zalaže za funkcionalnu političku scenu u Srbiji opravdavao te neke dečije bolesti političkih stranaka koje ne žele da sede sa evropskim parlamentarcima. Ne znam šta onda u politici nudite ako ne čitate strategiju nacionalne bezbednosti Srbije u kojoj stoji da je članstvo u Evropskoj uniji jedan od nacionalnih interesa. Znači svako ko ne želi da sedi sa evropskim parlamentarcima radi protiv nacionalnog interesa svoje zemlje i to je neophodno reći svima. Zbog čega se pravi to drugo pozorište, ne verujem da će iko pomisliti da je taj dijalog dobra i dovoljna zamena za ono što će Evropski parlament raditi i mislim da dobro je da se sedi, ali to ne možete zvati onim što vodi do krajnjeg cilja. To je izmena situacije u Srbiji u potpunosti, u značajnim oblastima i verifikacija onih koji nas s pravom u ovom trenutku posmatraju. To je Evropski parlament, Evropska komisija i svi oni sa kojima se dnevno pregovara iz institucija ove zemlje. Jel mislite da Evropski parlament neće priznati rezultate tog, da ga nazovemo, paralelnog dijaloga koji može da se odvija? Pa, Evropski parlament će ceniti sve što se uradi. Taj dijalog može da se nazove i dijalog unutar same vladajuće stranke. Mislim, tako da vi ako dođete kao vladajuća stranka, čak i pre bilo kakvog formalnog početka tog susreta fizičkog sa time da ćete sve one preporuke ODIHR-a ispuniti, da ćete izmeniti sve, mislim da onda nema potrebe da tog dijaloga uopšte i bude. Tako da i ovo što se dešava, što vladajuća stranka i očigledno predsjednik najavljuju, te razgovore, ako se na njima dođe do potpune negde promene medijske slike, tada će to svako prihvatiti. Je li ima vremena za to? Evo, sad spomenuli smo, ulazimo u izbornu godinu. Dakle, ostalo je manje od godinu dana do sledećih izbora. Postoji li vreme da se sve to nekako završi na vreme? Pa jedino čega nemamo, to je vreme. Mi ga nismo imali ni sredinu 2019. Tada su izbori najavljivani za negde proleće 2020. godine i naša je procena bilo da je to poslednji trenutak da imate nekih 9 meseci da završite pregovore, da imate jasne smernice šta će država uraditi, to jest vladajuća stranka i stranke koje podržavaju. Sada imamo malo relativno duži period, znači nekoliko meseci više, ali kažem i to je prilično nedovoljno, ali to je politička borba. Vi u nju morate ući ili odustati. Zanimljivo su nekako izjave iz Evropskog parlamenta. Prvo se govore o tome da dijalog mora što pre da počne, sada već imamo izjave da se nigde ne žuri sa dijalogom. Nije da ne žure, oni evropski parlamentarci imaju zabranu putovanja, tako da fizički ne mogu da dođu u Beograd, za razliku od nas koji možemo nekako mnogo lagodnije da putujemo. Da li je rešenje da se taj dijalog održi u Briselu? Niko o tome nije govorio, vidjet ćemo. Ali tako da kad neće Bredi Muhamedu, može i obrnuto. Ali nije da Muhamed ne želi, nego zaista imaju zabranu same administracije unutar Evropskog parlamenta da fizički napuštaju Brisel i da putuju. Ali postoje su i online pripremi sastanci, dakle to je model koji... To je nešto što postoji, ali kažem, osim iz svega onoga što smo radili, taj direktan kontakt je zaista ono najznačajnije i ono što je dovelo do pomaka i u onom dijalogu 2019. godine. I šta je to što se naučilo iz tog dijaloga 2019. godine? Dakle, koja je to poruka koju biste vi danas rekli onima koji će voditi ovaj dijalog? Samo zrelost. Znači, vratite se na nešto što je zrelost. Srbija nakon 30 godina poigravanja sa višestranačjem zaslužila mnogo veću zrelost svih političkih aktera. Hoćete li vi biti deo dijaloga na neki način?
Pa zavisno od, rekao sam, mislim da ćemo u svakom slučaju biti tu negde od pomoći, ukoliko je bilo kome potrebna, mislim da organizacije imaju i spremnost i znanje, pozovite, tu smo. U redu, hvala vam mnogo na razgovoru za screening. Hvala i vama, bila je još jedna emisija European Western Balkan Screeninga.